vas onako, a on kaže, šta ja znam, doneo sam, vidi ti on. Jesna, da, ovdje, to ovdje, bre. Nervozni su. Imaju miran seks. Da, ja sam se sinoć odmakla tamo, malo da se ma... Nisu mogli kad se ti bilo. Ma su mogli pre toga, kaže. Nisu radili. Pa imaš sad krevet, ali? Ne, ne. Meni je to da moguće ušao. Imaš taj krevet. Iako kaže mi da li... Evo, gde je pršenica uz mleko? Da ne zagrevam. Božić uz mleko, a? Da ne zagrevam, samo me... Ne treba. Samo me ona zavlja. Samo, hvala. Ovaj. Ovo je doma, otkud si bila ti. Ja nisam ni dobro. Čula si raspravu i ovo i ono. Da, pričam. Pričam. Mladicu, što? Ne, nisam ni gledala. Nije, da, ne primeću. Jako je nervozno. Ovo je mali. Zašto ti priča sine na samo, a? A on ne jako. On je, on je sladak, jako on je lajk i vola se. Ali on je, da znaš da je nervozan i on je... Ja bih rekao, sladak je žihulice, ja ih volim, ljubim ga i on mene. Šta, ništa, ja ti posle ću da pričam. Ovdje ti pored mene sedam. Hm? Nemoj da si ne... Nemoj, moraš da mi izvijem ti, posle pričamo sami, ja i ti. Sikiraj se, tu sam ja, zato sam došla ja njega da smirim i... Neko, ti si nešto nervosan. Nije normalno, došla bre, uzme, stavi kafu, da si kuo džezve i pomera Teodori. Teodori gori, tigan i palačinke. Ja kažem, dragice, ne možeš staneš na sred, nego se pomedeš levo, dođi Teodora da ja... Pa ja sam ja, Kako bre ljudi nemaju obzira prema drugom ili tim, brate, gore ciganje. Pojdeš se radi pivo, da ti često. Što neće da uzmu šolju da... Nemam vodu. Što je što dobro? Pa danas je nedelja, sveti dan, budite malo mirni. Ej, Mićo, čime mažeš to? Nemoj, zašto, šta je bilo? Ima da se nerviraš. Za sitnicu. Mrzim bezobzirne i samožive ljude. Možeš ti, ne znam ja to, ali ti to od njih ne možeš. Kad je neko pokvaren i ti probaš, ne možeš da ga promeniš, onda promeniš sebe prema njemu. I to ih podiraš tako. Ne možeš da promeniš, a moraš da živiš. Znači sebe prema njemu. Ti imaš 30 nešto ljudi od različitih...